Da, gospodin Dragan Ambrozić, rado viđen gost u emisiji za Beograd, obzirom na to da on uvek ima da najavi nešto zaista interesantno što se dešava u našem gradu. Tako je i danas. On je, za one koji ne znaju, programski urednik Doma omladine Beograda. Dobar dan, gospodin Ambrozić, i dobrodošli u emisiju za Beograd. Bolje vas našli. Kako ste? Pa evo, odlično, malo smrznuto, ali pod ovim reflektorima je sve ugodnije. Sad ćete se ugrijati, evo, za dva minuta sve gotovo. Ja sam rekla da kad god vas, i ja kad vas vidim, a verujem i gledalci, kad vas vide, očekuju nešto novo, nešto drugačije, nešto interesantnije. I upravo ćete opravdati to onim što sledi. Hvala. Ono što će se desiti sad u subotu od 11 do 18 časova na Cvetnom trgu je nešto što u principu je novitet u ponudi gradske zbivanja. Naime, i jeste i nije. Odnosno, radi se o jednoj manifestaciji koja se zove Berza ploče, ili znaju to ljudi koji su dolazili na tu manifestaciju obično nedeljom pre podne kao mini sajam, da koji ljudi koji se bave trgovinom vinilima, to je s gramofonskim pločima, donose svoje ploče da prodaju, preprodaju, zamene i tako dalje. To je jedna stvar koja negdje, ja mislim, od početka 80-ih traje u Beogradu, doduše u raznim institucijama, u poslednje vreme u Domu omladine Beograda. A mi smo u saradnji sa festivalom Paralel, koji inače u jesen ima takvu jednu vrstu svog centralnog dešavanja u kome pokušavaju nekako da skrenu pažnju na različite podkulture koje postoje u ovom gradu. Oni imaju sad jednu svoju prolećnu akciju vezanu za Svetski dan gramofonskih ploča, odnosno to se zove World Record Day. I u principu koje obeležavaju prodavnice ploče koje prodaju, jeli, kao što je rekao, vinile. Mi smo u saradnji sa njima napravili ovu akciju na ulici, na polju, na Cvetnom trgu, upravo zato da bismo negde Beograđane upoznali sa ovom kulturom, sport kulturom koja postoji unazad decenijama ovde u ovom gradu. Šta je sad lepota toga? To nije samo sad prodaja ploče, izlaganja ono nečega što imate dalje za prodaju ili, kao što je rekao, za upoznanje sa tom vrstom muzike, nego je svaki od tih prodavaca ploča zapravo i ljubitelj muzike i svaka ploča ima svoju priču. Pa ako stanete i popričate sa nekim od njih, vratno ćete čuti stvari za koje niste mislili da uopšte možete čuti o nekom muzičaru, o nekom umetniku i tako dalje. Ono što ćemo mi prirediti, naravno, na Cvetnom trgu je jedan onako na onom platovu ambijent u kome će biti ti štandovi sa pločama, na kome ćete moći da se upoznate sa tim što se postoji. Vinili su, kao što znamo, u trendu ponovo od nekih 10 godina, već najmanje 7-8, zato što se ustanovilo naravno da kompakt diskovi i digitalni zapis zvuka ima jedan određen kvalitet zvuka, ali da je bolji, kvalitetniji, topliji zvuk zapravo koji može ponuditi gramofonska ploča. Dobro, uglavnom vas sada razumije ove starije generacije kada vi pričate o toj topliji. Ali da vam kažem, znači ona velika gramofonska ploča je zapis koji je bolji zapis, verniji zapis onoga što je snimljeno u studiju nego digitalni. Naravno, neki ljudi slušaju muziku sa mobilnog telefona u kolima, nije im toliko možda važno. Oni ljudi koji su zaista posvećeni muzici i žele to da čuju onako koje je zaista snimljena, obraća pažnju gramofonske ploče. Da bismo zainteresovali neku širu publiku za celu ovu temu, imat ćemo i koncerte koji će se odvijati u to vreme. Mi ćemo zapravo osmisliti da preko ozvučenja ide na radijski program, jer uživo od 11 do 18 časova, i nekoliko sastava koji će svirati. Prvo jedan neo-etno sastav koji čuva tradiciju naše izvorne muzike, Čudezmo, potom Beti Đođević kao predstavnika, recimo, jazz scene, onda Vlada Jet Band kao predstavnici rock'n'roll scene i konačno Diluna Blues Band, jedan od najstarijih i najboljih blues bandova u gradu. Ta četiri sastava će svirati u toku tog dana na Cvetnom trgu, kažemo, od 11 do 18, pa bit će lepo vreme, bit će lepše nego što je danas. Jeste proverili, jeste. Proverili smo sve. Sa svima smo mogli, kako smo mogli da urgiramo da bude lepo vreme, smo urgirali, tako da bit će prijetno za šetnje u centru grada. Pogotovo što će se tog dana dešavati još dosta stvari po gradu, ali evo, ovo je naš mali doprinos kada pitaju popularnu kulturu. Ono što je važno da kažemo jeste da je besplatno sve, tako da svi koji žele da dođu, mogu da prođu tu, da pogledaju kako to izgleda i da popričaju s ljudima koji zaista imaju šta da kažu o muzici. Da, to je negde jako važno u današnje vreme, eto, kada govorimo i generalno, kada govorimo o Domu omladine, zaista su pristupačne cene, kako za projekcije filmova, tako i za koncerte, tako da, eto, u ime naroda, hvala vam. Pa mi se zaista trudimo da ovu nekakvu kulturu učinimo pristupačno, to je negde naša misija, pa evo, ovom priliku smo izašli malo na ulicu. Da. Hvala gospodine Ambroziću što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd, ja vam želim sve najbolje u daljem radu i da kad god imate nešto novo, a dobro, to bi značilo da bismo se svakodnevno viđali po nekoliko puta, ali kad god je nešto interesantno, eto, da nas posjetite i da informišete naše građane. Hvala, ljubazno ste vama. Da. Poštovani gledalci, u narednih nekoliko minuta, ja sam već napomenula da je trenutna temperatura 13 stepeni, ali vreme je za detaljnije vremenske podatke. Gledamo vremensku prognozu.